Nalazimo se u ataru sela Brzohoda na parceli gde je zasejana pšenica i gde je korišćen tornado i murtonik u dva navrata. Znači u prvom tretmanu kada je bilo negde u fazi pšenica, kada je bilo u fazi drugog kolenca, zajedno sa herbicidom protiv korova išli smo 2 litra tornada i 2 kg murtonika po hektaru. Drugi tretman je bio pred samo cvetanje, odnosno negde možda oko 10% je počela pšenica da cveta, kada smo ponovo išli sa 2,5 litra tornada i 2 kg murtonika. U prvom tretmanu smo radili protiv bolesti, protiv rđe i bolesti lista, a drugi tretman je bio namenjen protiv fuzarijuma jer su bili idealni uslovi za stvaranje fuzarijuma. Bilo je dosta kiše, bilo je i toplih dana, sunčanih, bilo je tu isparavanja, tako da smo uspeli sa tornadom da spasemo pšenicu i da je održimo u punoj kondiciji. Evo, kao i što sam rekao, uspeli smo da sačuvamo zastavičar. On je dobar, dobro je biljka, nema bolesti na listu. Dobro, sad je to već počelo i da zri polako. Zrno je dosta dobro.